I pozdrav ljudi, pozdrav narode, taj gaming player ovdje. Danas radimo reakciju na kanalu. Lupite like, subscribe, samo ja na telefonu da skontam da mi minimize. Fuck, evo ga. U stvari šta će mi minimize, sunce ti poljubim. Čekaj. A šta laguje ovo? Ovo će morat editovati se, sine. A nema se. Radimo reakciju na pesmu Beli grad od MC Stojana i Simija. Pa da počnemo u reakciju. Prvo ćemo da poslušamo pesmu, onda lično mišljenje. Počinjemo.